Najlepši doručak, ali i najzdraviji, je onaj koji se sprema kod kuće. Vodeći se time, zaposleni u osnovnoj školi Jefimija odlučili su da po starim proverenim receptima krenu sa pripremanjem užine za sve učenike ove škole. U đačkoj kuhinji sprema se ono što će, ukoliko budu želeli, učenici jesti svakog dana. Ovako su se hranili učenici koji su odlazili u boravak posle redovne nastave. Dakle, to je u okviru celodnevne njihove ishrane, a novina je da sada uvodimo za sve učenike od 1. do 8. razreda, ko želi da se hrani zdravo, zapravo ovo je sve po receptima naših baka, da kamera može da oseti miris, da prenese, jel, našim gledalcima, bilo bi odlično, ali dakle, tu su, vidite, krofne, kiflice sa sirom, razne pite, bakin, kolač, sve po starim receptima naših baka. Učenici od 1. do 8. razreda trebalo bi da se prijave ukoliko žele da kupuju užinu u školi. Inače, ova užina košta 35 dinara, a ishrana celodnevna u boravku je 180 dinara. Cene su nepromenjene, dakle, kao prošle godine. Ishrana će biti raznovrsna, ali neće biti na ponudi recimo 15 vrsta jela, nego, na primjer, danas je za doručak gibanica, sutra krofne, preko sutra kiflice sa sirom, dakle, bit će meni. Deca su zadovoljna hranom koja im se priprema. Svako ima svoju omiljenu poslasticu. A jako lepo kuvarice spremaju, jako sam im zahvalna. Gledao si ovaj sto, šta bi ti sad doručkovao, na primjer, šta ti se najviše sviđa? Pa da budem iskreno, američke krofnice. Prelepo je, meni se mnogo sviđa i jela si mi u boravku više puta. Super je što možemo sad užinu u školu da uzimamo i da tu užinu jedemo. Reći ću mami i tati da je ovde sve lepo i ukusno. Hoćeš uzimati užinu ovde? Hoću. Kuverice u kuhinji ove škole pripremaju zdravu hranu, a na roditeljima je da odluče da li će prihvatiti ovu ponudu. Mi danas imamo i savet roditelja i školski odbor, gde će roditelji biti upoznati sa ovom novinom, upravo iz tog razloga jer imamo učenike koji dolaze u 7, a odlaze u 16:30 iz škole, pa negde roditelji će biti mirni u tom smislu da im deca jedu svežu hranu, dakle pravo iz lonca u tanjir, i da se to ovde sve mesi, što je olakšavajuća okolnost za roditelje. S obzirom na to da je sto u holu škole bio prepun ukusne hrane, svi učenici pozvani su da probaju kiflice, galete, pite, krofne.